Ovoga jutra ja sam stavila tegiće oko ruku i oko nogu, što vi kod kuće ne morate da radite ako nemate. I krećemo, radit ćemo vežbe za zadnjicu. Ja sam Ana Gnjatović, dobrodošli. Krećemo, idemo. Gore i vrati. Preskoči i vrati. Samo pipnemo i vrati. Idemo, izdah, pipni pod. Hop. I dva. Odradit ću i drugom nogom 8 ponavljanja, vi ćete puta 3. Idemo, hop i vrati. I 7, visoko noga, visoko kičma, 6. Izdah, još samo 4. Možete kod kuće preko naslona stolice, još 2 ovo raditi. I 1, odlično. Ovo će mi biti oslonac. I idemo, gore i vrati. Krećemo, gore i vrati. Visoko nogu, stomak stisnemo. I nećemo se gibati u donjem delu leđa. I još. 4. Još 3. I 2. Ista noga savijena i sitno. Kao što vidite, oko svoje noge ima tegić. Radi većeg opterećenja, što nije prioritet i bitno. Ako to nemate, možete i raditi bez toga. I 1. I 2. Krećemo. 8. I vrati. Kod kuće odradit ćete ovo u 3 ponavljanja, još samo 4, 4, još 3, i 2, i 1, i savijemo sitno, 8, i 7, i 6, i 5, samo još 4, 3, visoko, 5, 2, i 1, stopala, širina ramena, ovo će mi pomoći da mi kolena ne bi išla ka napred, idemo dole i vrati, idemo udah, i izdah, udah, izdah, udah i izdah, 4, još 3, poslednje 2 i ostaćemo dole i krećemo, izdrži 8 i 7 i 6, možete i bez osamca, ako niste početnik, 3, 2 i 1, lagano gore, istresimo noge i vidimo se koliko sutra, ja sam Ana. Prijetan dan vam želim. Ćao!